amor que tanto quiero y tanto extraño. Que me sirvan otra copa y muchas más. Que me sirvan de una vez pa' todo el año. Que me pienso seriamente emborrachar. Si te cuentan que me vieron muy borracha, orgullosamente diles que es por ti, porque yo tendré el valor de no negarlo. Gritaré que por tu amor me estoy matando, y sabrán que por tus besos me perdí. Dobar dan, dragi gledoci. Sneg je u potpunosti obeleo Timočku krajinu. Naša opština praktično zavejana. Da li ovaj sneg daje romantiku današnjem danu? Danas je 14. februar, ponedeljak. Danas je dan zaljubljenih. Da li ste zaljubljeni, dragi gledalci? Na današnji dan svi bi trebalo da budu prema svima pažljivi i nežni. Da li ste pažljivi i nežni danas, poštovani gledalci? Današnji dan je zapravo dan zaljubljenih. To podrazumeva, dragi gledateljke, da sada niste same. A i ako ste same, zar ne znate da neko uvijek misli na vas? Možda vi mislite na njega. Zapravo, niko nije na svetu sam. I kada vam se čini da ste sami, osvrnite se tu oko vas. Volite se, ljudi. Opraštajte. Ne zamerite. U životu uvijek postoji nešto lepo. Ako ste pogrešili, i to je ljudski. Ali ne grešite često. Tanto quiero y tanto extraño. ¿Zašto jedno? Ne umesmo, šalit ćemo, draga, što se ne volesmo, šalit ćemo, draga, što se ne uzesmo. Ako poslije dugih godina zaboraviš ime moje, a ja sam na svijetu ostane, godine će danas svoje. Da li je današnji dan lep? Priroda se potrudila da ovaj zimski dan bude lep. O proslavi dana vinogradara u Kostolu naša televizija će emitovati posebnu emisiju. U kristalnoj dvorani preduzeća Đerdap usluge održana je veoma lepa proslava dana vina i vinogradara. Naša ekipa bila je tamo i evo šta smo zabeležili. Ja ću
moja vjerna ljubo, moja srećo, moja tugo. Tebi daću srce ludo, sve sam dao, nemam drugog.